zanima niko odavde. Mora da koketira sa publikom, mora da se slika sa obožavateljkama, mora da im da autogram, zvaće ga na telefon jer je popularan, a ti možeš da se pomiriš na tim, jer je to cena slave. Kako neće? Neću ni imati telefon. Ja pečem. Da, zvaćete preko tarabe, planine da napravaš. Zvaće me na onaj okrugli. Evo, priznajem, ja njega psihički maltretiram, to mi je cilj da ga dovedem do ludila, da pobegne preko farme tamo i da ja pobegim. Evo, ovde se popoznam. Neću ni imati telefon. Ja pečem. Da, zvaćete preko tarabe, planine da napravaš. Evo, zvaće me na onaj okrugli. Evo, priznajem, ja njega psihički maltretiram, to mi je cilj da ga dovedem do ludila, da pobegne preko farme tamo i da ja pobegim. Evo, ovde se popoznam koji put na bogašan način. Ludila da pobegne preko farme tamo i da ja pobegim.